Marko Janjušević, Janjuš Filip, car su napokon razgovarali nakon što je Janjuš rekao da neće da više druži sa njim jer je otkrio da je bio intiman sa Sanjom Grujić. Ne mogu ja da pričam o tome, rekao je Janjuš, ali još je ružnije da ne zna, rekao je car. Neugodno je, rekao je Janjuš. Trebao si mi reći da ti to smeta, rekao je car. Ali ne možeš u svađi da se povezujem sa njom zbog njega, dodao je Janjuš. Mnogo je svega tu bilo, ja s kim sam legao ispod pokrivača, bilo je nešto. A onda mene, a sada ću ja nju, iako i cenim, ona njega drka da se svađa sa mnom. E, kada je prešla, bez obrazluk, ja sam rekao šta imam. A to je najmanje stvar koja nju može ugroziti. Meni je neugodno da ti to komentarišeš na sastanku. A ne sa mnom da pričaš, rekao je car. Ja ne ulazim u svađu, prećutao sam mnogo toga ovde, ali ti ovde misliš da ja nisam u pravu, ali mislim da ti nisi i ti. To je to, rekao je Janjuš. Meni nije jasno što je to tako, ali može to da se reši na lep način, rekao je car.